I sada ću vam reći, evo istina, kako istina pogađa. Jer vidite, građani Srbije, kako se neko nađe, kako ga istina pogađa kada se pominje 5. oktobar i raspad velike partije u Restlove. I evo ko zloupotrebljava, i evo vidite, neko bi da oponaša Beograd i koji bi nasiljem da pomogne onima u Beogradu, i to mu se neće dopustiti ovde u Nišu. I kada, jer Srpska napredna stranka na svako vaše nasilje odgovara radom, projektima, kilometrima autoputeva, novim obilaznicima, pa i oko Niša, novim fabrikama, hiljadama novih radnih mesta, i zbog toga imamo i veći budžet. A vi kako odgovarate? Tako što biste da počupate mikrofone, tako što biste da ostvarite ono što su vaši cenzori to naredili. E, to se neće desiti, gospodo. Zbog toga vraćamo se temi dnevnog reda. Hvala vam. Možete nekoliko toma ovde da date, ali očigledno da i to nije dovoljan argument da nekoga ubedite šta ste i kako ste radili. Ja ću opet da se nadovežem na moju koleginicu Anastasov, 42,25%. To je rezultat, to je odgovor, to su argumenti. To gledajte, čitajte. Imate i materijal kod vas. Šta su vaši argumenti? Molim kolegu samo da mi doda. Da. Evo, to su vaši argumenti, to. Jel vidite? To. To, to su vaši argumenti, time se vi bavite. To, argumenti vaši, eto, to je. To je vaš argument, to je vaš demokratija, to ste vi. Ovo, razbijate prozore, vrata, eto, to ste vi. Znači, za razliku od te vaše kocke, koja se ne zna iz čije je ruke bačena, ovde je snimak koji normalno kamera ne može da vidi, a ja ću ga vama poslati, pa ćete vi da pogledate o kom se čoveku radi, i onda ćete sledeći put da jako povedete računa kad optužujete odborničku grupu Niš moj grad za nasilnost koja se desila, čije god ruke dolazila, a uglavnom već se vidi odatle ta priča ide. Nismo mi od juče u ovoj politici, gospodine Stanković.